Au, odmah je uskočilo obezbeđenje da izvede na svež vazduh. Katarina Živković je jedna od najangažovanijih pevačica na našoj stradi, te nekad zna da radi po 5-6 dana za redom u nedelji. Takav tempo života, malo sna i neredovna ishrana su je doveli do zdravstvenih problema. Kaća se pojavila na snimanju za drugovizije, vidno malaksala i iscrpljena, ali je to nije omelo da odradi svoj deo posla najprofesionalnije moguće. Tokom prvih reklama osetila je jaku glavobolju zbog koja je počela nesvest da je hvata. Odmah je uskočilo obezbeđenje da izvede na svež vazduh kako bi došla sebi. Katarina je odbila hitnu pomoć jer joj se stanje popravilo nakon kratke pauze pa je snimanje mogla da nastavi. Šta da vam kažem, puno radim, malo spavam i verovatno je to glavni uzrok. Takođe je glava me zabolela od falširanja i svega, ali izborila sam se. Jedva čekam da dođem kući i da malo odmorim, iako odmah ujutru idem za Crnu Goru za nastup, rekla je Katarina.